Dobro, pomoći će mi jedan uređaj. Uz pomoć ovog ću naći i uništiti igrača. Još malo. Da, uhvatila sam signal. Evo te, uhvatila sam te. Pazi se, koristit ću dinamit. Treba mi samo 1 minut. Da, tako je. Stavit ću dinamit unutra. Kako se plašim. Jao, šta je to? O ne, to je bomba. Mirno, sad ću je vratiti nazad. Eto, izvoli. Bomba, bomba, bomba. Igrač mora biti uništen. Šta opet? O ne, uzmi je nazad. Nemam više strpljenja. Igrač mora biti uništen. Morate napustiti igru. I opet je bomba kod mene. Pa dobro, sad ću zatvoriti poklopac. Prvo bomba, a sada zatvaram. Uzmi je, ne treba mi. Šta je bilo? Rupa više nema. Što da radim? Ajoj! Igraču 454. Ovo je kraj. Vreme je da napustite igru. Ja molim vas, nemojte to raditi, ne!